Pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi video. Ovo video je tema kako naučiti njemački jezik. Znači, puno vas, nažalost, se mora iseliti iz svoje države, jer je takvo vrijeme, naši političari rade svoj posao kako treba, tako i u mojoj zemlji, isto su odradili posao savršeno, tako da sam se ja morao iseliti. I naravno, svi se pitate kako da ja naučim taj jezik, ja to niš ne razmem, ja to se nem nikada navčil, to se teško izgovara, znači, tak sam isto ja imal u glavi i sam se jako bojal kak bom se snašel, kak se bom naučil taj jezik, ali to je sve, evo stvarno, sad meni lako možda govoriti, ali nemojte se toga bojati jer vi budete to sve se navčili, da ste te ni snašli. Znači, recimo, evo načina kak sam se ja učil njemački jezik. Znači, ja sam znal kaj hoću delati, kaj tipa posla hoću delati i onda sam ja odlučil prvo da se učim stvari i riječi vezane za moj posao. Znači, bilo mi je bitno da kad sam na poslu, da ja njih kužim kaj oni meni pričaju i ako ja trebam kaj njima, da ja znam njima to reći. Znači, ja sam vozač miksera, došao sam na bauštelu i sad neko mi nekaj govorio, znači ja sam prve dane kod tele. I onda sam ja vidjel kak se moj kolega spominaš njima, kaj znači ovaj na baušteli stalno traži od vas kao vozača miksera. I onda sam lijepo došao doma, svi imamo danas internet, ta sva pitanja koja sam ono ja vidjel, znači koja ga pital, kaj ovaj napravio, znači skužio sam kaj će čovjek reći, to sam si ja sve lijepo doma prevel. I u današnje vrijeme svi imate aplikacije koje ima, koje je jako bitno kak se to izgovara. Jer neke drugo je napisano, a drugi je izgovor. Tako da ono, bolje vam bi bilo da to kad učite da znate i kako se to pravilno izgovara. Znači, tako se ja prvo uču sve stvari vezane za moj posao. Tako da ja velim kad nekam dojdem, da ja se znam spominati o svojem poslu. Drugo kaj sam se išao učiti je tijelo. Znači, zakaj tijelo, recimo, primjer, sad me boli jako v trbuhu. Znači, boli me ono bol da poludiš, sad jedan doktor i kamo sad nemoj, ja, buba govori u nebo, nema tak, znači bilo bi malo glupo, nemaš 10 let, namo govoriš da te buba trbuh, da te buba tibica, kak bi rekli. Nek sam se učio te dijelove tijela, to je isto, to je jako lako, to je jako brzo za naučiti, to ne traje lete dan, to vi taj čas naučite kak se kaj zove na tijelu, tako da znate, ne da Bože da vam se kaj dogodi, da morate ići na hitnu bolnicu nekaj, da znate reći kaj vam je. I onda u današnje vrijeme ima na internetu, na YouTubeu jako puno tih videa, puno aplikacija, svakojakih, recimo kada je dosta dobra metoda učenja, možda zvuči sad glupo, ali vi jednostavno kad idete spat, da si telefon stavite kraj sebe i video pustite izgovaranje recimo tipa nekih rečenica, znači u startu neke lagane rečenice. Znači vi si pustite taj video i normalno idete spat. Jer vaš mozak radi svjesno i nesvjesno, znači upijate informacije. I onda vam dolazi do toga, recimo vi sad idete dućan i onda vi čujete neke tam rečenice i sad vi u glavi, pa ja to nekud znam. E vidite, vi to znate jer se to kad ste spali, vaš mozak je tu informaciju upil. Znači vi ste nesvjesno naučili neku stvar. Onda isto kaj je dosta dobro, recimo kaj sam ja znao delati, na primjer pustio sam si neku seriju na njemačkom sa našim prevodom ispod. I on, ili film, naravno si morate pustiti. Znači onda sam gledal kaj oni, kak se to izgovara i kaj ispod piše. Automatski mi je ulazilo u uho kak se ta reč izgovara. Nije isto izgovoriti u kak piše ili baš kak se izgovara, jer to sasvim drugo ono ispada na kraju svega. Znači tak sam se učil jezik. Onda isto kad je jako dobro da bi vi se naučili jezik, da bi vi morate komunicirati. Znači, kaj sam ja recimo delo? Došao sam tipa dućan i vidio sam gdje stoji kruh. Ali ne, ja sam išao do ove tamo žene, muškoga, nebitno, portandela i ja sam ga pitao da li imaju kruh. Kako ne bi imao, normalno tu. Jer mi je pokazao, znači ja sam imao s njim kontakt, znači ja sam se razgovarao s njim. Onda sam došao tipa na benzinsku, tam vidiš tabla WC, ja sam išao na šalter pitat imate li tu WC. Znači vi morate da bi se jezik naučili, znači u startu vam to veli malo možda teže, jer neki ljudi su rođeni da uče jezik, nekima ide malo lakše, nekima malo teže.
neko se neće opće truditi, neko se hoće truditi, znači 100 ljudi 100 čudi. Znači vi morate komunicirati. I dobro je tu u Njemačkoj, kaj se ne bude niko z vas smejao. Vi ako budete rekli tipa muška kokoš tu u Njemačkoj, on vas bude ispravio. Ako budete rekli muška kokoš kod nas na Balkanu, vi, z vas se budu smejali leto dan. Znači rekli ste muška kokoš, znači sam mi jako bezobrazan narod. Znači ovdje vas budu ispravljali. Recimo ja na svojem poslu sam govorio naravno sve na opačke, s brda s dola i mene su vozači nakon nekog vremena počeli ispravljati i govoriti mi kako se to točno veli, kam ova riječ ide, na početak, na kraj, sredinu, znači tako sam ja ono to pokopčal i tako sam ja počeo s njima komunicirati ispravno. Znači to vam je bitno da vi komunicirate ispravno. I dosta dobra stvar vam je da se naučite brojiti, znači brojke. Jer ima tu Njemačkoj, znači Njemačka je jako velika zemlja, ima poštenih ljudi, a ima i, nažalost, bezobraznih ljudi. Jer vi budete došli u dućan, kiosk, nebitno, nekom Turčinu, nekom našem, Balkancu, koji bi vidio odmah na vama, znači vidi se odmah da ste vi Balkana, i neke budete plaćali, i naravno, tu u Njemačkoj vam je na opačke, recimo, mi velimo 23, oni veliju 23. Znači prvo veli u 3 pa 20. E vi budete onda znači, čuli dragim cvanci, znači 3-2, i vi budete nam dali tipa 32 eura. E sad, pošteni Švaba normalno vam bi rekao, ili pošteni Turska čovjek, ili pošteni Hrvat, Bosana, Srbi, nebitno kaj, znači ako je pošten, vam bi rekao, ne, oprostite, malo stali previše, mi evo, vraćam. A on je naravno, kad je nepošten, lijepo vam uzel te novce i bok. Tako da budete vi neka stvari u startu možda plaćali skupljeno, kaj bi trebali plaćati, no. Tako da velim, to vam je možda moj savjet da si probate učiti te brojke, znači to vam nije isto znanstvena fantastika, to se u jednom danu se vi naučite do 100 brojati sigurno, ono, znači možda sad vam to zvuči smiješno, ali tako neke stvari, Njemačka velim, kako opet sam rekao, Njemačka je jako velika zemlja, iskorištavaj to, to stvarno iskorištavaj to vaše neznanje, tako da evo to vam je možda mali savjet, to si naučite. Nemojte se ljudi bojati velim tog jezika, puno ljudi ga znači, nauči jako brzo, ali za sve da bi vi se naučili, vi se morate potruditi, znači to je isključivo vaš trud. Ako vi, evo ja znam par poznanika, znači on uopće njega ne interesira taj njemački jezik, on veli ne, ja to ne želim učiti, ja ne želim ovo, i onda vidim po fejsu, na primjer napiše, jel ima li tu naš zubar s našeg govornog područja, imali naš frizer, znači on samo se bazira samo gdje su naši ljudi, znači on bi sigde tu u Njemačku išao samo s našima da komunicira. A kaj ti je toliki problem sa navčiti, ne znam, nekaj u vezi zuba, zubara i to, nije to nikakav problem. To sve neke sitnice, detalji, znači to se sve čovjek može naučiti. Normalno kad je čovjek mlađi, lakše se uči nek stariji čovjek, to je normalno. Recimo ja sam neke svoje temelje imali iz osnovne škole, gdje sam se učil jezik, ali nutra van, ali evo, moj mozak je to nesvjesno meni spremio. Neka glavu nutra, tako da sam ja dosta brzo to sve ono naučil i to mi je drago kad ste te škole, te jezik uopće učil i drago mi je kad je moj mali mozak to nekam od draga spremio, tako da sam neke temelje ajde ja imao u glavi. Tako da evo ljudi, znači jezik jel. Bez jezika vam bude jako teško, nije nemoguće jer vidim na raznim portalima, raznim pitanjima kad ljudi pitaju da je moguće naći posao bez jezika i onda naravno naši bezobrazni ljudi nema šanse, nemoj ni pitati, ne, to je laž. Oni jednostavno vam ne žele da vi uopće i probate, da se vi zaposlite, jer ljudi su vam jako bezobrazni, nažalost, ne znam zbog čega, ne znam s kojeg razloga su bezobrazni. To nije istina, znači vi bez jezika možete delati u Njemačkoj bez problema. Ja sam evo se zaposlu kao vozač miksera, da sam reći guten tag auf Wiedersehen, to sve kad sam znao, znači ja sam delao svoj posao. Normalno, svaki dan sam neku novu riječ čuo, pa sam došao doma, pa sam tu riječ preveo da znam kaj znači, pa si rečenicu neku napisao na hrvatskom, da mi prevede na njemački, tako mic po mic sam se ja učil jezik, ali bez jezika vi se možete zaposliti u Njemačkoj. Naravno, ne budete se zaposlili tipa na blagajni dućana bez jezika, nema smisla, tak, to vas nema niko zaposlil.
Ali ovak neki poslovi gdje nije baš jezik toliko tražen, naravno da se vi zaposliti možete. To znači nemojte se bojati. Ali opet velim da bi vam bilo lakše u životu, da se lakše snađete tu u Njemačkoj, da lakše komunicirate, neke stvari si obavljajte. Znači isključivo da bi vama lakše, naučite jezik, počnite ga učiti. Velim, na internetu imate razne aplikacije, na YouTubeu imate razne videe kak naučiti jezik. Znači ljudi, vama bude puno lakše u životu kad budete znali bar osnove njemačkog jezika. Evo ljudi, nadam se da sam vam malo u ovom videu pomogao, na koji način recimo sam ja naučio jezik. Znači, kako sam rekao, prvo sam učio sve o svojem poslu, onda sam učio dijelove tijela, recimo brojati sam znao u škole, to mi je ostalo u glavi. Znači, ja sam se bazirao isključivo prvo na svoj posao koji djelam, da sam naučio sve o tomu, da radim na poslu, ono, djela mjesecima, ne znao kaj djela. Znači, prvo se učite to za kaj ste došli u Njemačku. Ali ostale stvari, to bi došlo samo od sebe, jer budete vi kroz komunikaciju sa drugim ljudima na poslu, vi budete uvijek čuli svaki dan neku novu riječ, to vam bude mozak upijal i nađem kroz dane, tjedne, mjesece, vi budete samo širili svoje znanje i širili, ali morate komunicirati. Znači, izbjegavajte naše ljude, probajte se više bazirati na Švabe, s njima komunicirajte, ispitivajte i gluposti, znači samo da imate komunikaciju. I tako vam bude se nutra kliknulo, klik, i onda vam bude informacija, se lakše bude vam ulazila u glavu. Znači vi budete jezik onda učili stvarno iz dana u dan, 10 novih riječi, 15 novih, budete ono upijali nesvjesno i to bi krenulo. Znači samo morate se normalno potruditi i morate komunicirati. Evo ljudi, hvala lijepo kad ste gledali ovaj video. Mora jedan like, vama to sad možda ništa ne znači, ali kad bude YouTube video da ima video puno lajkova, možda ga bude preporučio nekim ljudima kojima je to stvarno potrebno, na koji način naučiti jezik, čujte mene, ne znam nešto jezik govoriti, jezik. I normalno, pretplatite se na mojim video, bilo vam bude puno videa, svako jakih, puno informacija, bilo bude i gluposti, naravno, mora biti malo gluposti u životu, ne samo sve ozbiljne stvari. Tako da ljudi, evo, sretno vam bilo u učenju jezika, u traženju posla, stanova, želim vam svu sreću. Vi to sve možete, nemojte odustajati, jer uvijek se zapitajte kako je mogao moj kolega, ja ne mrem. Znači, glupost, vi isto morate. Ljudi, lijep pozdrav od Draža iz Njemačke. Ajde, bok. Ili ti da velim, čus.